kako da sudim onome kome sam podigao prvu čašu? I kako da mu ne sudim kada ga optužuje onaj kome sam dao svoju prvu kćer? Da bismo došli do istine i pravde, ovo bi valjalo sve potanko ispitati, a za takvu istragu vremena nema. Na to je onaj koji ga tuži računao. Imaš li, Obiliću, bilo kakav dokaz? Imam, ali moji dokazi nisu reči. I moji dokazi nisu ovde. Moji su dokazi čestiti kneže na Kosovu. Ja ću se svojim dokazima dokazati. A da li bi bar mogao da nam kažeš kako? Znamo mi kako. Izdajući nas Muratu. Zavetujem se pred ovim hlebom i vinom, pred ovom živom slikom Isusa Hrista. Na Kosovu ću sutra ubiti Murata. Morjelo. Znaš li ti, Obiliću, šta govoriš? Idemo u bitku sa strahom da ćemo poginuti, ali s nadom da ćemo preživeti. Ako bi onaj koji ide u turski tabor da ubije Murata gajio takvu nadu, bio bi lud. Ako je ne bi gajio, bio bi lud što ide. Ali kod Obilića se takvo pitanje ne postavlja. Obilić niti se nada, niti se ne nada. Obilić zna da će i on i Murat sutra biti živi kao što su i večeras. A ko je lud da poveruje nekome ko tako olako polaže tako teške zavete? Ako neko jeste, ja nisam. Vuče Brankoviću, sutra će se svačiji trag i tvoj i moj pokazati na Kosovu ko u snegu. Ko je ko, vidjet će se na Vidovde. A tebi, kneže Lazare, i onome kome je oblagao kod tebe, i vama, gospodo srpski vitezovi, želim da kažem još jednu reč. I ti, kneže Stefane Lazare, i ti, gospodine Vuče Brankoviću, i vi, braćo Stevane i Lazare Musiću, i vi, Toplice Milane i Kosančić Ivane, i ti, Tamnavče, i ti, Levčanine, i svi vi drugi srpski vitezovi, i ja, zajedno s vama i među vama, kakvi budemo sutra, bit ćemo dovek. Trebalo je da ga okuješ i baciš u prilepac. Obilić je kazao da će Murata ubiti. Kazao je da će ga ubiti sutra. Pa o tom zavetu sutra i sudite. I zašto ste svi odjednom pognuli glave? Ako nas je Obilić napustio, nije nas napustio Bog. Pa zar ti misliš bez Obilića na Kosovo? Ja ne odlučujem da li ću ići u bitku po tome kolika je sila koja me prati, nego po tome koliku svetinju branim.